Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite, ste dobro, pozdrav iz Splita, danas je 24. mart, dakle nije leto, iako tako izgleda, došli smo malo pauzicu da napravimo od svega, malo da se saberemo ovdje. U ovom videu pričat ćemo o mojoj omiljenoj jutarnjoj navici, omiljenom jutarnjem ritualu, a to su hladne kupke, i to nije samo moj omiljeni jutarnji ritual, nego od mnogih superhumana sada. Znate da sam pravio 51 Broken Superhuman Challenge, kroz to je prošlo preko 1500 ljudi, i onda kad sam slao mailove da vidim kako je bilo, šta je ostalo deo njih i tako dalje. Mnogo ljudi mi je napisalo da im je ovo bukvalno promenilo život, a pre svega je promenilo moj život i evo preko 3 godine se kupam hladnom vodom svaki dan, tako da ćemo danas napraviti malu retrospektivu toga. I jedna stvar, neki od vas vjerovatno sad drhte, ono već u fazonu, jo, hladna voda, ja to ne mogu, a u stvari ne treba o njoj razmišljati tako nego o nekoj održivoj varijanti, ali ajde sad da krenemo, vi kako je more, vi kako je sunce, pa pričamo usput. Većina je već čula kako je dobro kupati se hladnom vodom, izlagati se hladnoj vodi i tako dalje, ali mnogi imaju onaj ekstreman pristup, u fazonu su naš ono, ledenu vodu puste na sebe, malo hiperventiliraju i ono, kažu ovo nije za mene, mnogo je hladno, naš ono, svi imaju nešto negativno prema tome, a u stvari i ovdje treba napraviti progresiju, to je ono što ja pričam stalno, dakle napraviš progresiju, uzmeš nešto što je moguće, nešto što je za tebe održivo, što se tiče hladnoće naravno, i onda da svaki dan sve hladnije i sve duže ostaješ u toj hladnoći. Mislim da je to jedino kako možeš da se prilagodiš na tu hladnoću i da stvarno ona postane deo tebe, a ne kao da istrpiš muški, nije u tome fora. I onda vremenom kako napreduješ u hladnoći, kako napreduješ u dužini tog trajanja, tvoje telo se adaptira i za njega je jako dobro da bude izloženo i ekstremnoj hladnoći i ekstremnoj toploti ponekad, zato što ta adaptacija u suštini nas čini otpornim, čini nas zdravijim i tako dalje. I ono, svako bi trebao da nekad sebe dovede u te ekstremne situacije, ko ono kad kupiš dobar jak auto, ali ga voziš samo polako, on se uspori. Znaš ono, moraš nekad da vidiš koliko možeš da tera, da produva dizna, što kaže. I onda kad pričamo o tom izlaganju hladnoći, stvara se u nama ono brown salo, ili ti aktivira se salo, imamo brown salo koje je aktivno, koje troši energiju i greje nas, i imamo ono belo salo koje je u suštini samo zaliha energije. Ja kažem naravno da je bilo šta pogrešno, ali u fazonu sam da treba biti toga svestan i treba stvarati brown salo, aktivno salo. Sad prvo ja šta sam dobio iz cele ove priče, čelični imunitet, brate, ja bukvalno nisam ove 3 godine pomislio da neku prehladu imam ili tako nešto, i to je pre svega, u koroni bukvalno ono, delio sam krevet, flašu, kola i sve ostalo sa ljudima kojima ono baš nije dobro, mene ni da takne, to je prva stvar. Druga stvar, mnogo bolje raspoloženje, to je sigurno, ova hladna voda te sigurno promeni dosta, mnogo manje upala, mnogo mi manje treba da spavam, mnogo sam budniji odmah od prvog tog trenutka ustajanja, a naravno nauka još kaže da to mnogo utiče na metabolizam kad se izlažeš hladnoj vodi, kao između ostalog da može da leči depresiju, zato što mnogo utiče na proizvodnju endorfina, tako da treba probati, to je sigurno. Kad kažem da ljudi probaju, svi misle da je to ono 15-20 dana, da vide kako im, ili čak neko kaže ono 5 minuta, znaš, samo proba na sebi, to je to. A u stvari za ove sve promjene na telu i da tvoje telo to shvati, da ti stvarno znaš da je to deo tebe, potrebno je dosta više vremena, potrebna je disciplina. Evo ja ću da vam kažem da sam bukvalno sada, posle 2,5-3 godine, popeo jednu veliku stepenicu. Majke mi jesam i osjetio koliki su ovo benefiti. Tako da, kad kažem probate, moj predlog je ono, neka održiva varijanta i neki dosta duži vremenski period od nekoliko mjeseci, to mislim da je prava priča za ovo. Mislim da to realno može svako, samo na neki svoj način, u nekoj svojoj količini. Ja sad imam sjajan način, Jadran je trenutno 10 stepeni, tako da mislim da je to idealna voda za to, a i ovo sunce, nije to uopšte loše, tako u kombinaciji.
Naravno da sam se kupao hladnom vodom i bez vežbi disanja, nekad ne stignem, nekad me prosto mrzi da to uradim, ali siguran sam da te ova hiperventilacija koju je Wim Hof napravio dobro zagreje, dobro te pripremi za hladnu vodu i verovatno da još neke reakcije izazove u telu. Tako da, sećate se, o ovome sam pričao 30 puta udah i sve snage i lagan izdah, što on kaže let go, i onda na 30-tu skroz izdahneš i držiš. I sad recimo, meni je u početku bio minut onako prilično izazovan, sad je to uvek između minuti 15 i minuti 45 svaki put, znači recimo da u prvoj turi bude minuti 15, u trećoj minuti 45, možda nekad i 2 minuta, mislim da to ne treba forsirati. I ono, kad radiš te vežbe disanja dovoljno daleko od bilo kakve vode, od bilo kakvog rizika, zato što verovatno onako osjetiš se malo lagano u glavi, verovatno da neko može i da padne u nesvest, ali to nije opasno, to je samo zbog te velike količine kiseonika. Tako da eto, budite pažljivi i odradite te vežbe disanja, znači će, a meni onako i razrade pluća dobro za svaki dan, mnogo mi se budnije osjećaju pluća, mnogo kao da imaju veći kapacitet odmah od samog starta dana. Slušaj sad kako se radi. E da, ovakve runde ima 3 i na kraju svake runde, dakle kada izdahneš pa držiš tako, da li je minut, da li je minut i 15, da li je 2, onda kada ti postane teško, kada već imaš ono frku za disanjem, onda treba da napuniš skroz pluća i stomak i pluća, grudi i sve, i da tako guraš vazduh ka mozgu, tako kaže Wim Hof. Dakle, u svakom slučaju to treba da zadržiš još nekakvih 15 sekundi i to je jedna tura. Dakle, 30 krugova disanja, onoga što ste videli, dakle jak udah i samo puštanje, onda totalni izdah, držanje dok ne postane frka i onda uzmeš što više vazduha, guraš ga iz pluća ka glavi i to radiš nekakvih 15 sekundi, takve 3 serije, i pošto se to desilo, sad smo spremni da se ulazi u more. Opala! 10 stepeni je dobro onako, mada ja mislim da je i 15 ok. Aha. E, sad, za ovu priču je mnogo bitno ostati miran. Ljudi vole ono na budalu, na trkača. Nikako to, dakle, nikako hiperventilacija. Sad je trenutak kad se treba sjediniti sa ovom vodom ili bilo kojom drugom, nebitno da li je tuš ili šta je, i sve vreme forsiraš izdah. Znači, izdah treba da bude što duži. Gledajte onaj moj klip o stresu. Dakle, tu pričamo o aktivaciji parasimpatikusa. Vrlo bitna stvar, da bi ostao miran, da bi sve bilo okej. Okay. Nemoj ono veliko društvo, dranje, vrišta i to, nego baš ono lagano, sjediniš se s vodom, uzmeš tu hladnoću, nije to neka frka u životu, uzmeš tu hladnoću, smiriš se, polako fokusiraš izdah, to je ono što ću sad raditi. Brate, fino je hladno, onako nije kao što očekuješ kad je sunce. Pričica malo. E da, i game changer je da ubaciš prvo telo pa onda ruke. Mnogo duže možeš da izdržiš. Dakle. I da ubaciš kamerman. Idemo polako, a? Pa fino je ba to. Stvarno mi je okej okay da mi ruke nisu unutra. Čini mi se da mi je manji šok. Naravno, ko je sjedinjen s vodom može odmah bući. To je sigurno. Pa ti je to. Dakle, mirno, lagano. Voda postaje deo mene i ja mislim ovako jedno 4-5 minuta. I ništa, pošto ću sada da blejim ovde, vi sad treba da bacite pogled koliko je lep Split. I pazite, danas je 28. mart, koliko je ovde lepo i koliko je već leto. Bacite pogled na to. Ajde, vidimo se, ja sam tu 5 minuta pa pričamo dalje. U stvari, sad je dobro, brate. Sad sam se navika, neću da izlazim uopšte. Uhu! Sad je stvarno dosta, brate, da se ne precikam, Opala! Da li sam roze kao prasić maleni, a?
E, i šta kaže Wim Hof posle cele ove priče? Kaže razmrdati se malo, dakle pomoći cirkulaciji da se vrati, da li ćeš samo da radiš onu jugoslovensku gimnastiku, on radi tai chi i tako dalje. U svakom slučaju, bitno je da malo pomogneš cirkulaciji, pogotovo ako nemaš iskustva. I lepo sam vam objasnio ovo, da prvo dođeš do ruku, da ne ubacuješ ruke dok se ovaj deo ne navikne i dok ne smiriš kroz disanje. Onda ubaciš ruke i onda sad sve zavisi da li ćeš da kvasiš glavu ili nećeš. Nekom to ne prija uopšte, neko krene odmah da boli glava mnogo, ja volim da pokvasim glavu. Ja čak kad krećem sa tuširanjem, krećem od glave, ali posle dve godine. Tako da, opa, to je to. Malo se popnem ovdje, sad je okoza. E, sad mi prija ovo, znači sada bridi telo, sad je to to. U svakom slučaju, eto vam je priča, ljudi, o izlaganju hladnoj vodi iz nekog mog ugla, dakle, mnogo mi ovo prija i bukvalno ne mogu da zamislim ni jedan dan da mi počne bez ovoga. Ovo je kao neki divan espresso na celo telo i u kombinaciji sa onim vežbama za prokrvljenje koje znate da isto radim svakog dana, ovo je neki savršen početak dana za mene i ono, iskreno, ne osjećam se dobro kad nema dovoljno hladne vode. Uvijek imam one gume da ih razvučem, nekad nema dovoljno hladne vode kad je leto, to me dosta nervira. Ali opet, može da se napuni kada, da se stavi led. I opet, za kraj, jedna veoma važna stvar. Polako, progresivno, s razumevanjem, ne na seljaka sve odjednom, nego polako. Siguran sam da svakome može da prija. Siguran. To vam je to, ljudi. Uživajte malo, binžujte po kanalu. Ja vas pozdravljam. Vidimo se. Okupat ću se još koji put. Sigurno. E, ljudi, setio sam se jedne dobre stvari, krenuo sam sad da drhtim i setio sam se da male bebe ne mogu da drhte i ona priča o brown salu, one formiraju dosta brown sala zato što ne mogu da drhte, da se zagreju, to je to što moje telo sad radi, bukvalno, a male bebe, brown salce i greju se, to je to, napravi ti sebi neko brown salce, bit ćeš bolji čovjek, aj, ćao.